smo u takvoj situaciji, utvrdi se predlog, pa se predlog glasa. Ti definišeš ono šta se glasa I kažeš ko je za I neko se glasa. Branko, koliko vidimo, on je malo šuntar, ali ćemo da ga pritvorimo kod vlade, da mu objasnimo neke stvari I on će da bude na liniji s gradonačelnikom, on nije kao ovaj budal. I ako treba, Branko nam je dovoljan da ih preglasamo. I ako treba ću da dovedem I u Ljubinku zamjenika člana iz prvog branilaštva, da je dovučen kad bi glasanje I da glasa I gotovo. I preglasamo ih I završeno pričamo.